Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednim receptom za sve vas koji postite, volite pojesti neki posan kolač, biće to... Jo, majko moj. Biće to, samo dok on počne da progovori reč, a uskoro će. Znači, posni kolač... Učuti se, bre! Posni kolač sa višnjama. Znači, višnje su stigle, evo, baš su lepe, ja sam našla na pijaci. I napravit ćemo danas jedan lep posni kolač sa višnjama. Dobro. E, da vidimo šta će nam sve biti potrebno, kako se pravi, redno, redno uključite odmah na 200 stepeni i to ćemo peći da nam to lepo promeni, jedno 30-35 minuta, 40, sad zavisi kakve su mrene. Svi me pitaju kako pečem, na šta pečem, ja pečem na onu rednu koja duva, znači imam gorenje rednu i ona duva i uvijek mi se to ispeče kapu dole tako gore, fantastično, baš zaista sam je pogodila. Znači idemo keseljice oko struka, družite se i danas sa vašom bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Nadam se da će ovaj dočuti ovaj dan, ali tako od jutro krekeće. A potrebno su nam, znači, tanke kore, što tanje, to bolje. E, svaku koru ćemo pouljiti. Znači, malo ćemo je pouljiti. Malo poprskati sa vodom. Malo dodati griza odozgo. Znači možete prvo griza pa onda vodu. I malo ćemo sa šećerom. Vrlo malo. I idemo sad dalje. Koliko ćete sad reda, odnosno koliko korica, to sad zavisi od vas, kako želite. Moja duša. Duša. Bakina duša. Jeste. Evo, mi smo našu pitu sad složili. Aj sad da kažem ja nešto. Našu smo pitu složili, znači u tepsiju. Sad u koliko ćete dugačko, šta to najbolje od... Ajde čuti. Od šporeta. Evo, od kilogram višnja, od kilogram višnja.
Kao ona igračka. Pio, pio, pio. Od kilogram višanja očišćenih, eto, to mi je ostalo. Idemo da jedno... Žeki, molim te, aj molim te, samo da kažem ovo, da objavim pa posjeti i kokodači. Znači, idemo u Renu na 200 stepeni, jau, na 200 stepeni jedno 40 minuta. Znači, idemo u Renu na 200 stepeni. Nadam se da ste me čuli. Znači, vruću pitu, odmah posečete malo i ovaj, posle dovršite sa nožem i prelijete sa hladnim sirupom. Ne treba to, ne znam koliko mnogo. Dovoljno vam je 100 grama šećera sa jednom vanilom, isto toliko vode. I prelijete. Dobijete nešto slično kao baklava, a ovo je još sočinje i još mnogo bolje. Pita se mora potpuno ohladiti i onda se, onda se služiti. Zaista je fantastična, znači posna, a jako, jako dobra. Naše sjajne pite, malo neobično, a nismo pravili na ovaj način. Probajte. Nemam reći. Tako sočna, tako slatka. Malo kisni. Prelepa. Pogledali ste sigurno detalj po detalj čim ste došli do ovde i videli način kako se sprema, kako baka to mota, šta sve stavlja. Nadam se da nije bilo teško. Jednostavno savladali ste još jednu lepu pitu sa višnjama posto. Znači možete napraviti i kad nije post i kad je post, kad postite srijedom i petkom, kad postite ceo post, kako god želite i kad ne postite, kažem, možete žaki. I kad ne postite, možete napraviti sedi i zasladiti se. Hvala vam što ste me gledali i mene i Deku, da. A mi vas čekamo sutra ujutru ponovo, baš sam se premorila. Sutra ujutru ponovo sa novim receptom. Višnje su baš krupne, fine, lepe. Sad su najbolje, nisu crljive. Znači, treba ih kupiti i staviti malo u zamrzivač da se imazi muska. Budu vam pravili neke recept sa višnjama da samo izvadite kesu i da imate. Eto, to je to. Ako smo zaslužni, prijavite se na kanal. Ostanite deo ove velike zajednice, ostavite neki lajkić. Napišite komentar i obradujte vašu baku. Družite se, dragi moji. Čekam vas u 6:30 sutra ujutro. Doćite. Bit će opet nešto. Opet ćemo nešto smisliti i nešto napraviti.